Kako je prilikom obilaska radova na kraju istakao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, izuzetno je zadovoljan tekućom građevinskom sezonom. Uz najznačajniji projekat koji se privodi kraju, otvoreno kupalište u naselju Senjak, pri kraju i uređenje parking prostora kod Kalea i u naselju 7. juli. Već je završen parking u ulici Branka Radičevića, radiće se i na poligonu. Postavljanje kružnog toka i uređenje ulice Vojvode Momčila jedan je od najznačajnijih i najzahtevnijih projekata. Ovo je jedno od većih gradilišta i zahtevnijih gradilišta, kao što vidite ovde se izvodi pod saobraćajem, dakle frekvencija je dosta velika i ovde su se ljudi uvijek pitali zašto ne uradimo kružni tok. Evo sada ga radimo, našli smo saobraćajno rešenje, bilo je dosta problematično da se uklopi kružni tok, a pored toga su se otvorili i drugi radovi, druga pitanja i kao što možete da vidite sada od semafora ulice Srpskih vladara sve do mosta Gazela se uređuju trotoari, zamenjene su vodovodi i priključne mreže za vodovod i uređuje se potpuno novi asfaltni sloj. Dakle, ovo je vrlo zahtevno gradilište, ali potrebno gradu, jedno od, čini mi se, stvari koje će se najviše videti u ovom gradu. Na ulazu u grad, novi kružni tok, novi asfalt, nova vodovodna mreža, novi trotoari. Reč je o izuzetno vrednom projektu. Dinamika radova se poštuje. Posao je vredan negde blizu 50 miliona dinara. Radi se već mesec dana, svi zemljani radovi su završeni, dobar deo trotoara je završen, vodovodni priključci su završeni. Sada očekujemo da uskoro završe i posao oko zamene tla tamo gde je potrebno, oko kružnog toka i da krene asfaltiranje. Možda će po optimističkim nekim rokovima, ako vreme bude dobro i prognozama, već sledeće nedelje početi asfaltiranje i onda ćemo ovo gradilište završiti onako optimalno u roku i što se tiče vremena, gradnje i što se tiče samih vremenskih uslova. O tehničkim detaljima govorio je direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Ukupna dužina 700 metara, potez od semafora u ulici Srpskih vladara pa do Gazele, uređenje trotoara i kolovoza u celosti. Što se tiče radova, kao što vidite, trotoari su već uglavnom u potpunosti završeni. Što se tiče kolovoza, prethodna asfaltna podloga je skinuta, urađen je ovaj grubi tampon. Pušten je saobraćaj od danas da se odvija, naravno u otežanim uslovima, ali se odvija na neki normalan način. I ono što predstoji jeste podizanje šahti slivnika na projektovanu kotu, dorada ovog tampona i na kraju asfaltiranje. Radit će se dva sloja asfalta, ukupno debljine 11 cm. Ovih dana se radi na ugradnji i izgradnji kružnog toka. Juče su postavljeni ivičnici, danas ove kamene ploče, tako da, kamene kocke. Tako da, za sada, kažem, svi radovi teku na zadovoljavajući način i očekujemo da tako budu završeni. Građevinarima na ruku idu i vremenske prilike, zato i Vasić i Svilarov očekuju da kompletan posao bude završen u narednih desetak dana.